Ti abo jedinu nadeždu ima mi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. I nije prisno i uvijek i vjekova. Amin. Ja zberi od verzi nam blagoslovena. Ja Bogorodice na višina ti ja da ne pogibneš. Od izbavi si ja tobuju od bijedam. Ibo jesi spasen jer oda hristijanska govora. Premudrost prosti uslišin će tako evangelija. Amin. Znači, tebi je pripao zlatnik. Šta za tebe to znači? Šta znači to za tebe? Jesi srećan? Jesam. Zašto? Niko. Pa prvi put sam došao i odmah da dobijem zlatnik. Svaka čast. Koji si razred, u koju školu ideš? Peti sam razred i idem u Sveti Sav. Bravo, čestitam.